Svesni smo svi činjenice da nije bila laka godina, posebno što se tiče medija, iz godine u godinu je na neki način uvek problem oko toga kako preživeti, kako dogurati do sledećeg meseca. I svestan sam i toga da čitava situacija što se tiče ekonomske situacije i u našoj maloj mikrozajednici, a i na nivou države nije jednostavna. Ja mogu da vam kažem i mogu da vam to obećam da će lokalna samouprava i dalje voditi računa da mediji u Subotici budu u materijalnom smislu obezbeđeni, barem onih potreba koje se tiču nekih njihovih minimalnih potreba vezano za funkcionisanje i za rad. Ja sam svestan i toga da nije jednostavno danas bez pomoći lokalne samouprave u mnogim medijima da opstanu i tu će se rukovodstvo lokalne samouprave truditi da koliko je god moguće izađemo u susret i da pomognemo svim medijima ovde u Subotici i to ravnopravno na osnovu zaista ravnopravnih kriterijuma. Vi ste sakupljači, vi ste obrađivači, vi ste distributeri, vi ste korisnici informacije. A ništa danas tako nije snažno kao informacije. I prvi red bogatstva i prvi red oružja savremenog sveta upravo saznata i upravo otkrivena u ovo vreme. A šta mi želimo? Da ta informacija bude blagovremena, da bude objektivna, da ne bude selektivna. Vi ćete selekcionisati onoliko koliko ste u stanju da obezbedite nivo nerealnosti, objektivnosti, pristupačnosti i prisutnosti onima koja je namenjena. A kome su te vaše informacije kao vid jednog objektivnog saznajnog procesa namenjene? Pa svim građanima. I oni ne treba da budu selektivni ni prema jednom. Očekujem od vas da budete objektivni kritičari, da budete analitičari, da budete nosioci progresa u smislu informisanja, neke nove nastupajuće informatičke ere, jednostavno da budete zajedno s nama proizvođači činjenica budućnosti.